Bože, gdje je mala šerpa, idiota? Šta sam ja? Ti kao drug, pa vidiš neke stvari, nisi budala, ne, najbolje da kažem, ne, ja kao ne vidim ništa. Vidim, naravno da vidim, nisam retardirana, vidim njenu promjenu prema meni. Na žurci, šta je bilo na žurci? Ja se približila nama jedno? Ma bre, budalaštine, bre. A? A Đedović zna, pa kao što zna većina nas, nismo debili, jebote. Mene šta interesuje? Da. Zašto njena promjena prema meni ako ništa ne postoji? Dobro, evo pitam te sad, šta ti interesuje, na primjer, od trenutka od danas ili juče ili prekoć, šta ti interesuje bilo što? Šta ti, u čemu razmišljaš? E, baš iz hvala. Šta te boli kurac u kakvom smo odnosu s Andrija, na primjer, bili, bili? A zašto me ne bi bolio? Pa si, jel smo ti ja u nekom druženju pre mjesec dana, šta? Pa nismo, ali šta? Na šta se vuče naša priča, ne kapiram. Na koju vodenicu ide? A čija priča se ovdje vuče na bilo koju vodenicu, da je samo na jednoj vodenici, da ide na jednu vodenicu? Ajde. Ajde, evo, daj mi jedan primjer. Ne, ajde, daj mi. Ne kapiraš, kao što... Dobar, ne moraš, tebi... izađi, ne moraš, ako ti muka svega... Sad ću ga, Anđela, ti kažem, nemoj meni pa... prvo to izađi i ovo i ono, pusti te priče. Kako bi tebi bilo da ti komentarišeš nešto za mene, ovo ono, i ustane neka treća osoba i kaže, e, pa ipak Anđelo je to samo sprdnja, sa njim je to samo sprdnja, ipak ovdje postoje neke emocije, kako ne, si ti osjetio? Ne zanimam, evo, rekao mi je tvoj bivši muž da sam ja dežuran. Ovo boli kurac. Dobro, ti opet pa, gledaš drugačije. Pa, zato što gledam, ko će da me prokomentariš i ko će da mi kaže da li sam ja sprdnja. Ne razumijem. Tebi neka osoba za koju imaš loše mišljenje kaže da si ružna i ti kažeš budala, pa ja sam najljepša na svijetu. A onda ti isto ta osoba kaže da si sprdnja i ti uzmeš i kažeš ja neću budem sprdnja. Kako možeš od istih osoba kojima nemaš lepo mišljenje, imaš izrađeno neko sve, kako od istih osoba možeš da prihvatiš dva različita komentara? Da jedan odbiješ, a drugi prihvatiš. Ne razumijem to kod tebe. To mi nije jasno. Ustane neko s kim se dojuče svađaš i to, u totalnoj si kontri s tom osobom i ta osoba ti kaže nešto loše za, da si ti u tom odnosu možda tako misli, možda stvarno vidi tako. Neka osoba koja ne vidi sebe i kaže za tebe da si ti sprdnja i kaže ja neću budem sprdnja. Ako ti misliš da si sprdnja, ako se neko isprda s tom, ti onda kažeš ja ne želim da budem sprdnja ovdje i okreneš se i odeš. Kaže, tereti su tri pičke mati. A ne zato što će da ti kaže osoba koja nema, ne može spojiti sat vremena normalnog života. Okej, okay, nebitna je ta osoba i nebitna je sve to. Bitna je bilo koja osoba za koju misliš da je... Znači, si misliš o nekom da je debil? Ne, sam ja pitanje sam dobila. Znači, mimo tog pitanja, ja nisam neko postupa u bilo kakav odnos ako će se neko treći osjećati loše zato što si ti dao nekom lažu meni. Razumiješ? Ti si možda, ne vjerujem, nisi ti glup, ti vidiš neke stvari, nisi budala. Znači, ti si svojim druženjem sa njom dao njoj za pravo da ona može da pomisli da sutra vi možete da zlupite u neku vezu. Prvo, Sandra nije, pogrešno gledati si u Sandra, Sandra nije debil. Znači, Sandra ne može da bude osoba koja će da mašta o nečemu i da razmišlja o tome, a da druga osoba govori neće biti to, ona i dalje da mašta o tome. Razumeš, Sandra nije degen. Može. Ne može. Može. Ne može. Ne zato što je ona degen, ne. Ne zbog toga, nego zato što kao žena može sebi dati za pravo da razmišlja u tom pravcu, jer vrlo dobro zna da ti nisi neko ko priča takve stvari, da ti nisi neko ko će ustati reći da ona je zaljubljena u mene. Da li, zar stvarno misliš da toliko vremena možeš provoditi sa jednom osobom, da jedna osoba misli jedno, a druga osoba misli drugo? I da su neusklađene te dve osobe, da ne znaju šta se radi i o čemu se radi. E pa ne mislim, ja mislim da ste usklađeni oboje. Zato ja se pribojam. Pa znamo oboje da li bismo bili ili ne bismo bili. Da, usklađeni smo. Jer da hoćemo, koji je razlog da nas dva ne budemo zajedno? Razlog je što se ti nisi izrazio da želiš da budeš zajedno. Ali ja imam... A ona kao žena će uvijek reći da naravno ni ona ne želi da bude, zato što si ti rekao da ne želiš da budeš. Dobro, i onda sam ja neko ko ovde koristi tebe, zašto?
pošto se ja nisam izjasnio. Znači, ja se nisam izjasnio i onda šta ja to radim? Ne, ispada da je ona neko koga ti cijeniš, poštuješ, ok, sve to stoji, i da ona nije neko s kim bi ti stupio u vezu, baš iz razloga što bi imao ovdje pritisak, a ja sam neko s kim možeš, znaš, ono kao, ne, ajde. Ne, to što je Miki rekao, nema vezu uopšte kad sam ja počeo pričati s tom. To smo Miki i ja pričali pred 10 dana. Pod broj jedan. Znači, to i nije uopšte bilo tako. Ja mu kažem malo pre, rekao sam, kaže, ja sam to tako mislio, da si ti... Ne, ja sam mu rekao, ne bi, ne, neću da budem s njom. Ne, ne želim da budem s njom. Ne želiš, ne želiš ili zato što smatraš da nije ovdje mjesto da budeš? Ne, ne interesno, ja ove godine mogu da budem u vezi. Ja prošle godine nisam mogu budem u vezi, ove godine mogu. Želim da želim, bio bih u vezi. I da želim, da želim vezu, a da se nešto pribojavam ili bilo šta, mnogo je prošlo već vremena koliko mi provodimo zajedno, razumeš? Nismo mi sad ušli u odnos pa se sad plašim dva mjeseca pred krajem. Sad bi mi već neki, za neki drugi odnos bi možda bio problem. Za nešto novo bi možda sad bio problem, zato što je dva mjeseca pred kraj, ako potraje nedelju, dve, tri, to je četiri, pet nedelja pred kraj, onda može da se pretumači kao ulazak zbog nečega u odnosu, priču, ovako, onako, to ono što smo pričali. Ali da, da je moj sanirni odnos daleko bolji, daleko... Kakve su šetnje bili, sedao, šetao sam sa grujom. Ne, ja sam ti rekao, sedao sam sa grujom, šetao sam sa sanom. Ti si rekao da bilo su šetnje do hotela, kažem da. Da, nije bilo priče, vidiš, o pjesmama, kako je to. Pričali smo, pa nisi me pitala o čemu ste pričali. A, trebam da pitam, znači ja iz tebe moram pa da izlačiš. Čekaj, ne moraš da izlačiš, nego sednemo ti ja posle emisije, popam pauzu, odam, proštamo se i pričam. Ne moraš ti mene da juriš da me pitaš, nije u tome stvar. Nego si pitala bile šednje, kažem da bile šednje. I onda kad budemo provodili vreme zajedno, pričamo o čemu, pričali smo svemu. Zbog čega je odnos takav rekao dva dana, zato što ne želim da bude kao prošle godine. Prošle godine se ona odrekla našeg drugarstva, otišla na radio, odrekla se drugarstva. Zato što je moje mišljenje... To što su krenuli da vas povezu. Ja pričam da je moje mišljenje da se ona zato povukla. Ona kaže da se povukla valjda zbog Nataše Rada. Zato što je Nataša mene jurila, oni su odužili i ostalo. Znači ona je došla, otišla na radio, odrekla se drugarstva. Ja sam rekao da ove godine ne želim šta god da bude, do kraja, da ne želim da se naš odnos naruši, da naš odnos ne bude više drugačiji, jer što mi je mnogo draže nego što je bilo prošle godine. To. I pričali o stvarima zbog čega nam je krivo što ne komuniciramo, što prethodna dva dana nije bilo tako i ostalo. A zašto je bilo to? Ne znam. Ne znaš? Ti ne znaš. Ja znam. Ako ti ne znaš. A ti vrlo dobro znaš gdje si ti udala. Tako je, prosto tako je. Eto, uporedila si tu, mislim, razlog zbog prošle godine kažeš da je bila ta Nataša, zato se povukla iz tog odnosa, a sad se povlačiš iz odnosa zato što sam ja u pitanju. Okrećeš glavu od mene, a onda kažeš da okrećem ja od tebe. To nije istina. Ja sam nju pitala zašto na mene ignoriš. Pa ona je takva bila i takva je bila sa ne. Svima. E, to ti je tako kad se zaljubiš, pa onda vidiš da si nekome smetna i to je to. Vrlo jednostavno. Ja mislim da... Ja. Da je... Nije ona neko ko će da... Ko će produbljivati odnos sve više i više. I biti u nekoj lažnoj nadi bilo čemu. Ali opet kažem, da, naš odnos je bio mnogo... Ti znaš šta je nastalo ovdje kad je bilo za Dejan? Ne. Ti znaš kako je ovdje bila kompletna dramaturgija, haos? Da je on nju ostavio kao prijatelja, da je izdao, prodao... Dobro, to je bilo onda ovo. A to. Na primjer, druženje između nje i njega, on vidiš, ona je uporedila to. Ne može da se uporedi uopće. Dobro, ali ja neću ostaviti nju kao druga, niti će ona mene. Mislim, ja nju ne želim da ostavim kao druga. Da, samim tim što ona rekla da se sklonila dva dana iz razloga što se sklonila, samim tim ti daje do znanja. Znači, ako se ti skloniš iz nekog odnosa,
ti smatraš da si tu smetnja. Kao što sam ja ustala, rekao sad, evo ja ću se povući iz tog odnosa, što smatram da sam smetnja. A ne želim da budem smetnja i da neko gleda kako se vuče tu kao krpa zato što se neko druži sa nekim. Razumiješ? Ja ne volim te stvari. Meni su se ovdje mnoge stvari izdešavale pa se nisam povlačila, nisam se vukla, ne znam, eventualno zaplačem jedan dan i to je to. Ali nisam dozvolila da iko vidi promjenu. Te naočare su ti glupi. Pusti naočare, sad naočare uopšte nisu biti. Znači, te drame, to kad krenu povlačenje, zavlačenje u štekove, plač, suze, zbog čega? Zbog čega? Zato što ti se drug amuba sa nekim, zato što ti se drug druži sa nekim. A to isto kad bi se ja na Šana ljutila zato što... Pa povlačenje u štek nije imalo veze s tobom. Pričam ti, navodim ti primjer, nisam rekla da je štek onda kad je plakala da je bilo zbog mene, nego ti kažem sad, to isto kad bi se ja na Šana ljutila zato što se on druži sa Martinom, grli se, ne znam, i ja kao, dva dana kao, nećemo se družiti. Pa što? Zato što, eto, smatram da ne bih trebalo. Ne. Znači da ja osjećam nešto prema njemu i da sam ljubomorna. To je vrlo jednostavno. A to što sad postoje prikrivanja i sa jedne i sa druge strane, to je već vaš. To je na vam. Ja samo ne želim da ja budem tu neko ko će biti vaša kamuflaža, bilo čega, jer ja za sebe ne smatram da treba da budem kamuflaža nikog ovdje, pogotovo ne vas. Ne može niko da bude kamuflaža, zato što nas dvoje nećemo biti zajedno, ni ovdje, ni napolje. Tako da niko neće biti naša kamuflaža. To ti tvrdiš. Kako ti to možeš? Lepo, zato što ja znam šta hoću. Zato što ne bih imao problem. Ne bih ja, evo, ako svi misle da bi ona ušla u odnos, i ako ti misliš, ako bih ja želeo. Ja smatram da bi ona ušla u odnos s tobom, ali ti to ne želiš. Ali ti da se izjasniš kao što je bilo ovu noć kada mi stiglo pitanje kao jao, slatki ste, zajedno, vi ste najljepši par, ono. Ja sam tad posmatrala njenu facijalnu ekspresiju i tekako vidjela kako je to sve prija i odgovorila. Ali kako bilo, ko može kaže da želimo da budemo... Jel neko sinoć komentarisao kad si ti izjavio da se ja tebi sviđam? Jel neko prokomentarisao od njih išta? Ne. Ostali su nemi zbog, to je malo čudno, znaš. Inače su bili uvijek neko komentariše ovdje. Zato što će, ja mislim, svima biti čudno da se u dva dana desi ovo. Misliš da je zbog toga? Da. Inače se ovdje ne dešavaju brzo odnosi i ne komentarišu se. Ovdje ljudi imaju intiman odnos preko noći, pa se sutradan komentariš. Da, ali neki odnosi koji su možda donekle mogli da se očekuju, a neki koji nisu mogli da se očekuju da se dogode posle dva dana. Ili koji su za njih sprdnja. Pa to ne gledaju na taj način previše ozbiljno kao što gledaju neke druge stvari. Ne, pa ove najveće sprdnje i najviše komentarišu. Uvijek možeš da mi poklopiš. Ali ja se ne trebam da ti poklopim. Ja ti pričam onako kako ja mislim. Ja da poklapam s tobom, ja bi te prekidao i poklapao. Ja izađe iz mene ono što ja mislim. Možda ja nisam u pravu, možda ja sam u pravu, ali... Ne, nisi kamuflaža i nisi sprnja. Na kraju krajeva, ja smo počeli da provodim vreme zajedno i cool je to. I oboje smo rekli da je možda pametnije u mnogim slučajima da se organizujemo za jezik i da možda nekad se nešto prećuti ili razmisliti da li je nekad nešto pametno raditi ili nije. Tako da se u odnosu od tri dana prave ovakve frke. Nisu frke, nije to u pitanju odnosu od dva, tri dana. Ti znaš kako ovdje idu stvari. Isto tako slažem se. Znam, moraš ti da znaš da Sandra i ja provodimo. Ma to mene ne zanima, nisam se ja sklonila od nje. Ona meni ne smeta. Ne, ali hoće ti malo preuzmeš i kažeš. Spominje se neka treća strana i ostalo, ide se na drugu vodenicu. Možeš da znaš da će do kraja realitija, na primjer, biti upletena i treća, ako
bude nešto. To je nebitno. Sada ja ti kažem, ja sam vidjela njene promjene prema meni. Ja nisam luda, nisam budala, nisam neko ko ne osjeti energiju, ko ne vidi neke stvari da neko počne mene da izbjegava bez ikakvog razloga. Ok, razloge, ja znam koji je razlog i mene ne može ubijediti niko. Suprotno, znaš i ti taj razlog, samo si ti neko onako kako sam ja rekla, ko ne priča, i kad primijeti da je neko zaljubljen, i kad eventualno da se iznerviraš, znaš da te neko povuče za jezik, pa da kažeš namjerno, kao što je bila neka situacija i malo prije. Nebitno. Ono što je Mića rekao, da, kad postoji neka iskrena emocija i kad ti želiš sa nekim nešto, to ne može da se sačeka i to ne može da, kao ostavit ćemo to za napolje. Razumeš? Tako ti kažem, za tebe i mene, kao mi smo 2-3 dana u odnosu, ja nisam rekla da sutra ne može nešto da se desi. Niti sam ja neko ko bi se sačuvao zarad realitija i ne znam nije čega, ili neke priče, komentara, da se sačuvam od odnosa s tobom. Ali postoje osobe koje mogu da se čuvaju. Ne smatram da je njihova emocija sad toliko iskrena i to, ali da postoje neke stvari, da, i te kako postoje. I te kako su transparentne i vidi. Ti znaš, i kad nije bila ova priča koja se sad spominje 2 dana ovo što ti i ja provodimo vrijeme, kad je bilo u prolazu da ti meni nešto dobaciš, a u tom trenutku da šetaš sa njom, ja sam i tad vidjela pogled njen, jer ja obratim pažnju, skeniram sve. Tako sam skenirala i nju. I kad smo sjedili tamo što, kad je plakala, kad sam ja sjedila sa njom, kad si ti došao, pa si dobacio kao, ej, ja si našla ko će da te tješi, onaj pogled od ozdo. A ima to isto dobro. Kad postoje neke prave, iskrene emocije, ne vidim pravi, zašto se čuvate? A vi se kao čuvate, znači. Mislim, pa... ne čuvaš se ti, opet, ali da jesi neko ko voli da zabaci u budicu, pa da držiš tako na toj pecaljki, jesi. Ali moraš odmah da znaš da ja nisam neko ko stoji na udici, niti može sa mnom da, kao što je bilo sa nekim... A znaš, ako vidi, ja, okej, ja gledam malo i drugačije. Provodim toliko vremena ovdje svi zajedno, toliko prolazi vremena da... kroz neko vreme prosto pričaš nekim više, s nekim desiti se da jedan mjesec ti je neko draži, družiš s ovim, s onim, i onda ispadne da ako sad provodiš vreme s nekim ko ti odgovara, zabacuješ udicu. Ja kažem, ove godine sam spreman da ulazim u vezu. Prošle nisam bio, prošle godine sam bio u kombinaciji, a možda čak mi i to smaralo, isključio sam svega, rekao sam ne interesujem, zato što od jedne kombinacije i seksa nije nastao haos. Tako da, ove godine sam spreman i kada sam 100% siguran, kada sam odlučio, ja sam bio u Zagru, kad sam ulazio, sigurno mi sviđa fizički i da mogu da budem s njom u vezi dok je ne upoznam kakva je. Upoznam sam kakva je, čao, svako na svoju stranu, odnosno pustiš na hlađenje, svako na svoju stranu i to je to. Razumeš, znači nisam neko ko će da zabacuje udicu da bi zabacio udicu. Ne moram nisam, evo ne moram nijedno prepišnje. Evo ja ću da se okrenem od svih vas i bit ću sam. 2 mjeseca do kraja ću biti sam. Mjesec dana. Nek ispadnem za mjesec dana. Biću sam. Neću zabacujem udicu i neću da pravim ovdje kokošincija. Ja ću da se okrenem od svih vas. Da. Mogu od svih da se okrenem. Kojih vas? Od svih. Od tebe, od Sandre, od svih. Okrenem se, odem i budem sam sa sobom. Od svih se okrenem i odem budem sam sa sobom. Duzni da pokažem da meni nije stvar niti cilj zabacivanje udice, držanje nekoj udice. Zbog bilo čega. Da, to što bi se ti okrenuo i otišao, kao kažeš od svih nas, to ti ne osporava da zabacuješ udice, nego da si neko ko želi da se povuče. Neću, presjeću se udici, sloniću se. Pošto zabacujem udice, ja ću duzem i da pobacam štapove i sloniću. Zato što mi... Već se nerviraš, ti pod malom dozom pritiska se nerviraš. A zamisli da te nagaze onako kako znaju. No, neka nagazi ko hoće. A nije to tako. Vidiš da si pod malim pritiskom već si eksplozija, nervoza. Ne, nego... Od nekog ko je nasmijan, ko širi pozitivnu energiju, vidiš da se prebaciš. Zato što mi iznervira kada neko ustane i izjave takvu stvar. Ko? Ti, da. A boli me, da li misliš stvarno da me bilo koji komentar odavde poremetio? Meni je iznervirao kad si ti ustala. Ja sam ti odmah rekao, dobro, idi. To me iznervirao.